Samo nemam tuberkulozu, majku mu. Šta lopa? Kakva tuberkuloza? Najveći broj bodova po našem pravilniku o dodeli stanova donosi oboleli od tuberkuloze. Ma nemoj. Koliko? 15 po svakom obolelom članu domaćinstva. Ko 1,5 dete. Što mi to nisi rekao do sada? Što? Što mi nisi rekao zimus? Koso, probudi se. Šta? Milutin poludeo. Šta govoriš? Načisto poludeo. Sedi u frižideru. Gde sedi? U frižideru. Milutine, šta radiš u frižideru? Jel ti dobro? Hoću da dobijem tuberkulozu. Šta? Tuberkuloza donosi 15 bodova. Koso, da odvedem ja decu na selo.